Da li ste spremni za Jovaninu dnevnu dozu motivacije? Ako niste, nema veze. Ona je svakako već ušla u vaš TV i viče na vas. Jovana Jeremić nije voditeljka. Ona je bura u čaši vode. Ko drugi može u istoj rečenici da poveže astrologiju i recept za najmekšu gibanicu? Samo ona. Njene emisije su kao reality show, ali bez učesnika, jer ona je i takmičar, i žiri, i voditelj. A kad počne da motivacijski priča, pa to je kao besplatan seminar na steroidima. Kaže da spava samo 4 sata dnevno i verujemo joj, jer ko još ima vremena za odmor kad treba da spasi naciju rečima. Ako vam fali energije ujutru, ne brinite. Pustite Jovanu i bit ćete budni naredna 3 dana. Kakav Red Bull, kakva kafa, samo Jeremička i sve će vam biti jasno.